dobro jutro i dobrodošli. Još jedan pregled noći ste videli i šta sve to pričaju naši zadrugari, kako komentarišu. Od Ane Ćurčić, pitanja gledalaca, niko nije ostao imun na njene odgovore i sukob sa Majom, gde ona tvrdi da Maja Marinković sve radi transparentno i da su i fetiš muškarci oženjeni, da je ona ljuta na nju i da je promenila mišljenje i da kaže da nije zaslužila od Maje to neko, neku vrstu podjebavanja. Pričat ćemo o tome, pisat ćemo, naravno, ali ja vidite gde se nalazim u... Gde se nalazim? Gde se nalaziš? Pa, nalazim se u kuhinji, ali Sanja nam je sad u kadru. I bit će, ne kuvam ti ja to, bokic ovog jutra, ali samo da se nadovežem da mi je bila fascinantna jedna rečenica koju je rekla Maja Ani, a to je da je Ana bila dobra sa Majom samo zato da se ne bi ona približila Zvezdanu. Ima i toga. A pametna je Maja, bret. Ja? Pa znamo Maju ima. Šta kuvaš, bokice, ovog jutra? Spremat ću danas jedan doručak, malo jaja, pančete, malo sira, pavlak je onako zdravije, malo, ali odmah, znaš da uvijek treba baciti jaja dok nije vrući tigan, tako da na oko ćeš, Sanja, dobiti jaja kakva do sad nisi probala. Sve mi je jedno. Samo da su jaja, svako jutro jedemo jaja. Pa nisu juče valje jaja. Imali smo jaja juče. Pa imali ste u sandvič klub. Znaš kakav je bio, bokice, klub sandvič? Baš mi žao što nisi ostao da probaš. Nema veze. Sad ćeš ovaj dobiti ovo jaje na oko, na specifičan način, a to je način koji ja volim, polurovite jaje. Ti voliš polurovite, Sanja? Ja ne volim, ja volim da budu pečena. Ali kad budeš probala ovaj stil, od čega će biti takva jaja, to ćete da vidite. Objasnit ću vam sada. Jaja na oko spremamo. Pustit ću ovako malo, to sam već taj, ovako ću da ih malo proširim, da to ovo žumance, to je belance, dohvati svoju priču i da to bude dobro. Uzimate ovako sve vreme ulje i prelivate jaje od ozgo. Zbog čega? Ja znaš li zbog čega, Sanja? Zbog čega? Pa, znaš. Pa ne znam, slušam. Da ne bi okretao jaja, da bude onako rovita, pečena i da se ljuska uvati kako treba. Dok se jaja budu pržila, ja ću otvoriti ovo. Što vi volite. Ali imam pančetu, ja volim pančetu. Tako je. Ali pančetu da se nekada bude hrskava, ako ispržem. Ne, pa evo je pančetica hrskava koju ću sad, ovo je ovaj čuveni, kako se zove, pečenica, a pančeta, evo je, Sanja, hrskava će biti. Da, nakon zagorela. Tako je. Biće zagorela hrskava koja upravo ide na ova jaja. Hoćemo da čitamo ovo porukicu, jel? Pročitaj neku porukicu. Daliborka kaže, samo Zorica ima sinove koje gledaju i samo su njena deca, deca, a i Anđela je nečije dete. Ona nije baba, nego baba roga, kao i ova njena ucveljena baba, svađaju se sa decom, sram ih bilo. Kaže ovako, Slađana Nikolić. Opet ja, a taman sam htjela da spavam iz noćne, ne mogu da ne reagujem na ljudsku glupost. Sanja, bila si prelepa u venčanici, a kad čujem Zoricu kako spominje ostrog, nije mi dobro. Ej bre, ne uzima se ime takve svetinje u usta, ni srama ni blama. Ćao, onda ja da spavam. E pa laku noć i lepo spavajte. Marija. Pozdrav svima, ova Ana je baš naporna, veliki analitičar, dama bez emocije, a ne vadi Zvezdana iz usta. Ma folirant teški, kako bi Maja rekla. Šefika, Boro, pozdrav za tebe i za Sanju. Sanja je dobra, lepo se uklopila, ja sam puno voljela da gledam Milicu. Svako jutro se nadam da će se pojaviti. Ima li šanse? Gledam vas redovno. I mi se nadamo da ćemo je gledati. Radmila Jovanović, jadna Ana misli da svi treba da joj se klanjaju, pozdrav. Od Borice i Sanjice vidi ko vas od Uskrsa verno prati. Taj je redovno ovo slatko mačence.
Jao, što je malo i slatko, jao, bože, preslatko je. Ali ne možemo sada da pustimo sliku, jer Bokica kuva. Kaže, Zdravko Grujić, Sanja je najdivnija i najdraža žena ubedljivo. Eto, Sanja, imaš pozdrav. Baš ste divni. Kaže, Slobodan, taj doručak ili se računa u topli obrok, ide uz platu. Doručak i doručak. Bitno da se nešto jede kvalitetno. Jovana, pozdrav. Sanja, prelepa ti je kosa. Koja je to boja, farba? To je farba, nije blanš, ali ja imam prirodno plavu kosu. I onda ja mogu da koristim farbu. Iskreno, koja je farba u pitanju, to moram da pitam svog frizera. Ili ga pitajte vi, Show Me Hair Studio, pa ga pitajte kako neguje moju kosu. Milanka, Boro, ti treba da... ja čitam kako piše, znači da nije da sam ja mutala. Šta kažu? Boro, ti treba da braniše Zoricu. Ona ti je koleginica, a ona sve priča istinu. Ne znam šta ovom narodu nije jasno, žena je rekla da je Zvezdan više ne zanima. Kaže Danka, poziv poljubac od Danke Novi Sad, pozdrav za vas. Nenad, Boro, drži li se ovaj Janjuš za jednu reč ili on kao car i Zvezdan? Propagiraju zakon glasnije i jačeg, a onda bi oni da forsiraju tišinu kada govore i, izvinjavam se, i pristupaju nasilju. Kažnjava li produkcija te drekavce? Objasni malo kad te molim u čemu je fora. Šta ja da objasnim, majke ti? U čemu je fora? Kako ja znam? Ne znam, u čemu je fora? Kaže, ne da. Jutro lepi voditelj je Boro, lepi Boro, jaje ne ide na oko, već u tiganj. Pozdrav tebi, lepoj Sanji, pozdrav i za vas. Kaže XY, pozdrav vama. Boro, poklopi jaja na oko i nećeš morati da ih prelivaš sa uljem. Slatki ste, nisam znala. Što se tiče Ane, opet će biti sa Zvezdanom, a i Anđela bi isto to želela. Da li biste vi, dragi gledalci, oprostili takvu vrstu prevare? Kako Mira? Pa takvu vrstu, kao što je on prevario Anu, pa je onda prevario Anđelu. Da li biste oprostili tu vrstu prevare? Režija, da li će neko još od vas jaja, samo mi javite na vreme, da, dok sam u kuhinji, da vam spremim. Mira kaže, mm, pozdrav za vas dvoje, nedostaje mi Savin sa njegovim upadalicama. Anđela je jedna čista i neiskvarena dušica. Biće ona srećna kad izađe i vidi klipove sa kim je bila. Ali srce nema TikTok i na dugme. Zvezdan je ološ neviđanje. Šta kažu Zvekije? Da je ološ neviđanje. Što to pričaju za Zekije? Zašto govorite da je ološ neviđanje? Kako nije, kad prevario Anu, pa prevario Anđelu. Šalim se. Dobro je, Zeki. Šalim se. Šalim se. Ne znam nija više šta da mislim, ko koga tu voli. Ko koga voli, ko koga ne voli. Ko koga voli, da. Zorica. Ćao, Sanjice. Pozdrav za Boru. Lepo ti to od tekstila Sanja. Hvala, to je Luigi, Fashion and Friends. Anđela je jedna krmača mala kome treba... JBT mater. Maja dežurna pros... Pip, pip, pip. A Ana je toliko iritantna. Da, kaže Danko iz Novog Sada. Izvini. Da, ali ovdje... Da, piše Dankan. Izvinjavam se. Šta kaže iz Darko? Dankan, Danka, Danko, Danko. Kaže pozdrav cijeloj ekipi takođe. Novi Sad. Aleksandra, meni je Zvezdan cool, a Ana je nenormalna. Zoran Vasić, šalje mi srca, kaže za Sanju, svi moju kući te puno voli, obožavamo. Zoki Markovac, Stari Hrast,
veliki pozdrav za vas i poljubac za vas. Dušica, veliki pozdrav oba dvoma. O čemu se tu radi J. Ludzbunjenog? Poštene ljubavnice urnišu Anu, a zvezda na štite. Sačuvaj Bože, kad ih udari realnost, neće im biti dobro. Velika podrška Ani i njenoj deci. Čuli ste? Kaže Zorica, dobro jutro svima u studiju, posebno Sanji i Bori. Vole bi da pustite klip gde Ana priča kako je zvezdan veza za radijator, ili ti radijator, a sinoć kaže da je nikad nije vezivao. Pozdrav od Zorice iz Smedereva. XY Zvezdan je sadista, a Ana i Anđela su mazohistkinje. Svo troje na lečenje. Sneža, koliko jaja pojedete mesečno? Ima li nešto bez jaja? Šala, malo što reći, zadruga postala dosadna. Nikad gora Maja kopija Takijeva u ponašanju. Isto i on sve radi, Maja dežurna. Čeka gde treba da uskoči poz. Pa generalno su jaja zdrava da se jedu ujutru. Naravno da se ne jedu, ne znam, 15 jaja dnevno, ali svako jutro da se jedu jaja, to nije nikakav problem. Kaže Veso Ružić, Marinković do pobede, Anu i Zvezdana vidim zajedno do kraja. Što ne skoči se toliko, aha, što ne skočiš toliko za Janjuševu ćerku, pita Zoran, da kada je Miljana brutalno vređala malu. Neda, Sanja, ako se udala, neka se srećno i uspešno, da se slušate, nisam se udala, da znate. Boro, pozdrav Milicu Lepoticu. Boro, ti i Sanja super vodite emisiju. Pozdrav vas dvoje, Sanja prelepa. Čuli ste, hvala. Divni ste. Dragana, pozdrav iz Smedereva. Sanja, super si. Svaku emisiju gledam, samo dok je Milica bila tu. Kada je prestala da vodi emisiju, prestala sam da gledam jer mi nije bilo zanimljivo. Sada sam opet uz vašu emisiju jer je tu Sanja, a i Bora. Veliki pozdrav za vas. Drago mi je što nas pratite. Jelena Jovanović, Sanja čestav na ude, bilo nisam se udala jeko, ali hvala ti od srca, objasnila sam to juče. Slobodan, Peđa Dboj je izvadio budalu na 100, a ima 50 godina. Kada je izašao napolje, organizovao je žurke sa nazivom Vadi budalu. Nikoga nije osudio, tako da će i Zveki uživati, ne brinite. Jo, Bože, kad se setim toga... Nedad, ajoj, čisto i neiskvarena, ne, čista i neiskvarena duša, pa Zvezdan je za ustanovu, tako je, bravo za podršku i šamarao je i Anđelu, ali ga car sprečio. Evo, to njegovo ponašanje prema ženama mi je baš katastrofa, ne njegovo samo, nego svako ko se tako ponaša je za svaku osudu, apsolutno se slažem, Nenade. Ali su oni svi i sankcionisani od strane velikog šefa. Svako jutro jedno jaje organizmu snagu daje, samo tako kis. Vladana, nek uvedu Aninu kum da vrati Zvekiju, pozdrav za Sanju, prelepo izgledaš. Hvala. Daja, Iva Marinković, najbolje. Veso, vama je tu kao kod kuće. Mi se i osjećamo kao da smo kod kuće. A i naši gosti kada su tu, oni se osjećaju kao da su kod kuće. Bokice, da li je gotov naš doručak? Bravissimo. Bravissimo. Doručak za Sanju Stanković je spreman. Sa pančetom, prelivenom pečenicom i dva jajeta na oko. Jako, mislim, kalorično. Hvala, Bokice. Hvala, Boko. A, sad, ovako, dok Sanja bude probala doručak, ja volim onako ko pravi gurman i kuvar odavde s mesta to da probam, a prvo ćemo pitati nju. Sanja,
Hvala, bloko divno, eh? Ovo je standardni doručak, jaje na oko što ja obožavam da spremam. Da ću mi samo nož. Nožić? Evo. Jaje. Ovo je predivno. Dok ti meni ti to, ja ću još neku porukicu. Da. Sanja, prije nego što mi ručkamo i pripremimo ostale poruke i dok onako lijepo to zamezimo, mi idemo do Azije, malo, idemo do Tajlanda, da li je u pitanju ostrvo, da li je u pitanju glavni grad, da li je možda u pitanju ostrvo slonova ili ostrvo ludog provoda kao što se zove Pataja ili Bataja. Drugi deo Filipa Đukića sa Tajlanda možemo upravo sada pogledamo premijerno kod nas.